Mislio sam ti si ta. To je ta velika ljubav. I onda sam rekao sebi, slušaj majmune, sad je zgrabi, drži je i ne daje nikome. Trudi se najviše što možeš. I sve sam to radio, veruj mi. Znaš šta hoću da ti kažem? Ja nisam glup i nisam jadan, mada često ispadam budala, što mi uopšte ne pada teško. Zato što mi ljubav čuva da ne budem budala. Ali me ljubav čuva i od toga da ne vidim istinu. A istina, Irena, da ti mene ne voliš. Ili ako me voliš, onda me ne voliš onoliko koliko ja tebe volim. I zato sam odlučio da raskinem s tobom. Ćufta. Ej, ti si divna. Ti si čarobna. Majke mi. Ja samo moram da nađem nekog ko će da me voli sa svim mojim manama, ovako kakav sam.